Dragi moji, dobrodošli još jedan make-up tutorial. I ovaj put, kao što vidite po naslovu, ćemo raditi šminkanje jednim brendom. I ovaj put će to biti Aura. Prvi proizvod Aura koji koristim jeste Aura City Light. Ovaj kao strobing cream, luminous finish. Tako ga, baza za šminku, sjajne završnice. Tako kaže. Nema neki miris, ali mogu reći da je na granici da smrdi. Ali vidjet ćemo kako će se ponašati. Kada smo uradili primer, idemo na puder, koristit ću ovaj Aura Cover Me foundation u broju 103 Sand je moj. Tako, mislim da sada ok izgleda. Vidjet ćemo kako će se ponašati do kraja. Kada smo to uradili, idemo na korektor. Naravno, koristit ću ovaj Correct Me Concealer. Moj je u broju 301 Vanila. Tamo mislim da ću ga i potrošiti. Pa mogu vam reći da ovo ide dobrim putem. Idemo dalje. Kada smo uradili korektor i opet ga je ostalo još malo, nikako da ga potrošim. Idemo sve to mi lepo da setujemo, a da bi to uradili ja ću koristiti ovaj Aurin Loose Powder u broju 01 Light. Izgleda ovako. Nisam ga do sad probao, tako da će mi ovo biti sada vatreno prštenje. Tako da ima ovu zaštitnu folijicu. Dobro, ovo izgleda. Uz sve ovo u kombinaciji ima ok pokrivnu moć. Kao što vidite ima malo presijavanja lica od onog primera. Ono što ne uradi taj primer jeste, definitivno nije za pore, mada mislim da nije ni pisalo da je za pore. Ali ja to čisto samo komentarišem, tako da ako vam treba nešto da vam popuni pore, ovaj primer nije za to. Znači on bukvalno daje samo taj kao glowy finish. Sad, da li bi se ovo desilo i bez tog primera, samo sa puderom i korektorom? Ili je to stvarno uradio primer? To još uvijek ne znamo. Ali, ok, ovo što piše na nazivu je i uradio. I to sasvim pristojno. Kada smo to uradili, možemo preći na konturisanje. Konturisat ću sa naravno ovom Aurinom kontur paletom. Moja je dark. I izgleda ovako. Ovo ću koristiti za bronzer, ovo ću koristiti za konture.
Tako. Ovako ovu četkicu i uzet ću ovu svetlu boju, najsvetliju, kao neki banana powder boju. Ja ću malo utapkati ispod očiju. Znači, ja ću setovati to ispod, ja ću dodatno highlightovati. Jer ovo sam već koristio, ovu paletu, ove ranije, tako da znam vidite kako se koja boja ponaša, bar na mojoj koži. Tako da za ovo će poslužiti odlično. Dodatno ću uzeti još ovog malo pudera u prahu aurinog. Možemo preći na obrve. Za obrve ću koristiti ovu Aurinu 05 Brow Liner, koji izgleda ovako. I ima ovu četkicu koja može lepo da posluži da pripremite prosto obrve za popunjavanje. I može da posluži za to da ublendate kasnije malo tu boju. A i da skinete prosto ostatak pudera koji se nalazio možda koji se nagomilao na obrvama. Odmah što sam primetio kod ove olovke jeste da je kremasta dosta, što ja ne volim. Mislim, volim kada je u pitanju olovka za usne. Kada je u pitanju olovka za oči. Da nije gruba, da nije oštra, nego da lepo klizi. Ali za obrve bih voleo više da je malo na onoj malo suvljoj strani. Ali, okej, poslužit će. Morali smo probati, ranije nisam probao, nisam koristio, tako da mi je ovo ujedno first impression. Kao boja je odlična, odlično se uklopila u moju boju obrva, samo da je možda za nijansu suvlja olovka. To bi bio pun pogodak onda, za mene bar. Koristit ću ovu Geisha rumeni logo, ću koristiti kao senku i ubacit ću ga u pregib. Sa istom tom četkicom ubaciti, pomešat ću ovu tamniju i ovu srednju. I ubacit ću u sam ovaj spoljašnji ugao. Uzeti samo ovu tamnu ljubičastu i ubaciti u sam ovaj spoljašnji ugao. Uzet ću ponovo korektor i pokušat ću da napravim samo polu cut crease, znači bukvalno i sada ću uzeti ovu Aurinu mono senku u broju 61 Sun Kiss Divine Ice, tako se zove, izgleda ovako.
to bi bilo to. U unutrašnji ugao ću dodati highlighter, ovaj Aurin, u broju 219 Golden Spice. Sada ću uzeti ovu četkicu s kojom smo tamno utapkavali unutra i uzeti malo, povući prema dole. Sljedeći proizvod koji koristimo jeste ovaj Aurin Black Up Gel Eyeliner. Koristit ćemo ovu Aura Pump It Up maskaru. Isto nisam do sad koristio, prvi put je sad koristim. Cool. Kada smo s očima gotovi, ono što možemo uraditi jeste očistiti ovaj puder. Uzeti rumenila. Tako. Samo ako koristite ova Grecian rumenila, obavezno obratite pažnju na ponašanje, jer su prepigmentovana. Koristit ću naravno ovaj Aurin highlighter, ovaj Golden Spice. Uzet ću ovaj Geišin Mat Rouge. Ova neka crvena varijanta Bordeaux ili šta je već. Mogli bi malo to highlightovati. Umačit ću prst ovaj highlighter. Tako je već bolje. Pa dragi moji, malo smo napravili onaj dupli eyeliner. Mogu vam reći da je i ovaj make-up look odlično ispao. Ja mislim da definitivno kada znate šta radite, nema loše šminke. Od svega možete napravite dobro. Od skoro svega. To bi bilo to od nas za vas, a vezano za Auru. Ako vam se sviđa i ovaj make-up look, znate proceduru, ako imate bilo kakvo pitanje, predlog, slobodno u komentarima. Subscribe, share, like. Vidimo se u narednom tutorialu.
Ljubivost Vrdeki.